Na samom kraju jutarnjeg programa govorimo o najbogatijoj ženi u Srbiji. Ona je majka 15 dece i baka 34 unučeta. Mira Arambašić, gost u našem studiju. Dobro jutro. 15 dece, 34 unučeta, a lekari su vam rekli da nećete moći da imate dece. Upravo tako. Rekli su mi, ali nešto jače postoji. Vi ste i prirodu demantovali i sve ostalo. Prvi put ste postali majka sa 17 godina. Kako izgleda život sa 15 dece i 34 unučeta? Pa te... Znate imena svih? Da. Sva, nikad ne zaboravite. Ne zaboravim. Znate ko je ko? Pa normalno. Normalno kako ja, da ne. Unučiće znate? I unučiće znam. Kako izgleda vaš život? Pa teško. Bilo je teško, ali srećno. Kako ih izvesti na put? To postoji kod nas sve jedno do, drugome do uveta, je tako otprilike? Pa da, upravo tako. Pa godinu, dve razlike, ali kažem teško, suprug je dosta radio, ja sam bila kući domaćica i uz pomoć majke i tako smo ih odgajili. To je... Ko je čuvao dete? Pa čuvala sam ja i majka dok mi je bila živa. Pomagala mi. Evo, ovo su deca i unučići, je li tako? Pomešano, da, ali pomešano. Nisu opet svi. Nisu opet svi. Imate 6 sinova i 9 ćerki. Obično kod nas u Srbiji se ide do nekog broja dece kada neko želi sina, na primer, da dobije, ali vi niste zbog toga. Kako ste se odlučili da imate zapravo toliko dece? Obično kod nas je nekako normalno u Srbiji dvoje do troje, četvoro dece. Pa, kažem, opet sve nešto jače ima. Kad god sam htela nešto, ostavim neka. A je ti država, je država nekad pomogla? Pa slabo. Stalno se žalimo slabo da i sad. Je Srba sve manje, da je natalitet pao. Šta ste dobili od države? Dobili smo stan u koji moram sad vodimo borbu za njega. Imamo velike dugove. Mislim, sad nije tema, pošto ste već Dula, pitali. Znam. Imamo velike dugove za infostan koje izvršitelji, pa smo onda skinuli izvršitelje, penzija mala, pa se borimo nekako svaki mesec po 58.000 i tako. A deca rade već? Pa rade, ali to je sve za sebe. Nemaju ni za sebe, kod privatnika rade i onda ih tako. Evo, ima jedan tekst gde piše da ste zahvalni crkvi, verski, dobrotvorno starateljstvo nam je dosta pomoglo, crkva takođe, neko vreme sam u VDS uzimala hranu, šalju nam namirnice, pakete higijene, a vodili su nas i na more u Grčku pre nekih 6 godina. Da. Jeste, kako je izgledalo zapravo detinjstvo vaše dece? Koliko ste zapravo mogli da im pružite? Pa gde god su mogli da idu, koje je davalo Crveni krst, koje socijalne ili već organizacije koje su bile, slali smo ih. E onda ove godine, te godine je bilo i opet nisu išla sva deca, već su bili udati, imali su svoje porodice i decu malu, pa nisu išli, ali tada prvi put smo išli na more, što kaže, kao roditelj, ja i suprug. Jer decu smo slali, kažem, gde god je bila prilika i gde god su zvali da ih šaljemo, oni su išli. Jedna od vaših ćerki ima 11 dece. Da. Da li ona želi vas da prestigne ili... Pa, zet je viko da hoće, ali sad... Bar do 16. Pa ne verujem, ne znam sad. Koliko vam ima najstarije unuče? Najstarije unuče ima 20 godina, toliko i moja najmlađa ćerka. Pa to je zaista lepo. Vi ste bili trudni u isto vreme kad je vaša ćerka. A u kojoj godini ste rodili poslednje dete? 41, 2, tako. Vi ste samo godinu za godinom ostajali u drugom stanju. Da. To je zaista... I sad, šta vam kažu komšije, rođaci? Ima ko nas osuđuje, ima ko... A zašto vas osuđuje? Pa ne znam. Šta kažu? Kao, samo ste rađali decu, sada se ne izražavam svakakvih reči. Jer čitam komentare kad izađe tako sa članak i kad je bilo skoro u telegrafu smo bili i onda isto tako čitam svašta pišu. A što najgore što čitaju i deca, pa onda se bune. Pa da,
dobro, komentara će svakako uvek biti, ali najbitnije je da je kod vas, verujem, da vlada i sloga i ljubav i da je zbog toga toliko... Ali svi govore da je Srba sve manje, da je natalitet u Srbiji u padu, a s druge strane država malo šta je učinila da vam pomogne. Mada su doneti neki zakoni za treće dete, četvrto dete, menja se to. Pa menja se to, do prvoj troje dece imalo dečji dodatak, posle trećeg nema. Znači, čekaj, 80... posle trećeg nema dodatak? Nema, 84. pete tad je ukinuto. Ta ćerka trebala da se rodi što ima 11 dece, od tad nema. I ona nema, na prvi troje znači, ima. Znači, dečji dodatak samo do troje dece? Da. A, vi ste tokom jednog intervjua rekli da vam nakon što platite dadžbine i taj infostan ostaje 7.000 dinara. Sad ne ostane ništa jer sam skinula taj, to su izvršitelji koji su uzimali. Mi smo mislili da uzima infostan i ove, međutim izvršitelji. Sad skoro sam bila pa sam skinula izvršitelje, sad baš ne ostane ako nešto zarade. Pa kako vi živite? Kako preživljavate? Pa, je vam pomažu deca koja... Pa pomažu deca, ali... Oni ako odvoje od sebe nešto, plate po ceo dan kod privatnika, znate kako je, ovi rade noću, dvojica rade noću, čiste, ove, kako se to zove, za roštilj. Pa onda uveče čiste, ujutru kad dođe mora jesti nešto. A sin ode ujutru u 6, dođe uveče, opet mora jesti nešto napolju. A koliko dece živi s vama? Sa mnom živi 5 dece. A unučadi? Unučadi nije. Svako ima svoju porodicu. Svako svoju porodicu. A koliki je stan u kom živite? To je trosobni stan, 111 kvadrata. Vi ste napomenuli da ste stan dobili 1999. godine na korišćenje od grada. Da. I to na inicijativu pokojnog patrijarha Pavla. Da. To je sad stan za koji se borite. Da. A zašto taj stan vama nije regularno dodeljen? Zato što... Mi smo taj stan dobili od rekonstrukcije grada Beograda, onda je bio pokojni Veselin Bošković i onda, tad kad smo dobili, trebali smo dobijemo papire, sve nas je nešto poteralo, pa smo onda i počelo bombardovanje i tako je ostalo, njega su ubili i to je ostalo tako da nemamo, ne znam sad na čemu je. I to nije regulisano? Nije regulisano upravo to. 25 godina. I onda sad vodimo borbu i za te papire moram ići da završavam dalje što treba. A je li imaju razumevanja u državnim institucijama kad vide ipak takva porodica, svi mogu i da vam se dive, a ne da vas napadu? Pa, kažem, ima svašta. Jel kažu lepo? Pa, kažem kako gde. Nekad sam na razne urede, pa onda dođem kući pa plačem. Najteže kad vam kažeš žena. Gospođo Miro, vi ste svakako bogata žena. S obzirom na to koliko imate i dece i unučića i verujemo da ste okruženi sa mnogo ljubavi i da to jedino treba da vam bude bitno u životu. Verujemo da će se i to pitanje stana rešiti, nadamo se, u neko skorije vreme. Hvala vam što ste vašu priču podelili s nama.